novom elitnom naselju Lux 51 na Bežanijskoj kosi počela je prodaja stanova Saše Popovića, a među prvim stanarima biće Vojaž i Nući. Teenage zvezde pazarile su stan u luksuznom kompleksu čiji je investitor upravo Popović, a kupovini je posredovala kompanija Resident Hill, čiji je ekskluzivni zastupnik pevačica Viki Miljković. Pre zadovoljna, vidite da telefoni samo zvone, klijenata je jako puno, mojih kolega jako puno, zaista su prezadovoljna. Lux 51 je jedan fantastičan projekat koji mi prodajemo i prezadovoljni smo i preponosni kako to prvo izgleda, koji je kvalitet izrade, koliko su ljudi zadovoljni. Nema na Bežanijskoj kosi mnogo novih kompleksa, čak i ovo možda jedan jedini koji se zida u poslednjih desetak godina i koji će se i u budućnosti zidati. Ja nemam mnogo slobodnih planceva, tako da mislim da je ovo nešto stvarno bilo potrebno ovom kraju. Evo je kuća moja, ova. Da, je. Ovo je Pamet Obradovića, ovo sam ja. Ovo su Brena i Boba ovde. Ali kažem ti, evo ovde, vidiš, ovde. Aha. Vidi, a ovde smo sa... Toliko si blizu. Pa sa prednje strane smo uzeli za decu. Eto, to je to. Uzeli smo i dva lokala za decu. I to je to. Ulaganje u nekretnine danas su najuspešniji posao za koji se odlučuju mnoge poznate ličnosti, a Saša nam je otkrio u kom trenutku je poželeo da se oproba u novom biznisu. Uvijek sam mislio kad dođem u penziju, kad će ta penzija da dođe da ne radim više ništa, da se odmorim dušu, da odmorim od svega ovoga. Međutim, nije to tako baš jednostavno. Pre dve godine, sećam se, polovinom juna smo završili takmičenje Zvezde Granda i onda smo Suzana i ja otišli u Opatiju. Skoro tri meseca smo bili. Prvi mesec sam rekao, Bože, što je lepi ovi penzioner, što su lepi ovi penzionerski dani. Ne moram više da razmišljam o firmi, o pevačima, ništa. Drugi mesec, isto onako bilo fino. Treći mesec, već na kraju trećeg meseca, rekao sam, čekaj, kad će početi nova sezona, već sam se zaželeo. Nije to tako jednostavno biti penzioner, odmarati se i ne raditi ništa. Jednostavno, kad smo Brenna i ja pre dve godine prodali grad, ja sam razmišljao šta prvo sa tim novcem da radim. Da li da to iznesem u inostranstvo, da li da ostavim ovde. I onda sam odlučio da ostavim ovde i da uložim ovde u Srbiju, ovde kod nas. Da ovde privređujem, da ovde plaćam i dalje porez, da ovde radim. I tako se namestilo jednostavno da smo preko puta ove moje kuće ovde na Bežanijskoj kosi sa mojim partnerima, evo, kupili smo ovaj divan plac ovde na najlepšem delu, moram da kažem, Bežanijske kose i ušli smo u ovu sferu biznisa, odnosno gradnju koju ja nisam naravno nikad bio. Mnoge stvari sam naučio, mnoge stvari sam saznao o gradnji za ovih par godina i eto tu sam gde sam. Dobro, što se tiče ovog luksuznog kompleksa, stvarno već vidimo dosta poznatih se interesuje i već su kupili neke nekretnine. Izgleda da opet vaše ime govori da će ovo biti kvalitetno i da uvek stojite iza nečega što je dobro i što može da uspe i što garantuje kvalitet. Pa samo ime Lux vam već govori da će ovo biti luksuzna gradnja, urađena po najvišim standardima zaista. I mislim, to kad su čuli i neke moje kolege i tako dalje su kupili ovde, odlučili su se za Lux 51, neko je kupio sebi, neko je kupio deci svojoj, neko je kupio, pa Suzana i ja smo isto uzeli ovde. Bez obzira što sam ja jedan od investitora, mi smo ovde uzeli dva stana za našu decu, za Aleksandru i za Daniela. I drago nam je da će biti bukvalno blizu naše kuće i da ćemo moći od stare dane da dolazimo ovde i oni kod nas da vidimo i unuke. Nadamo se da će biti, naravno, u budućnosti. I to je to, kažem, puno poznatih ljudi. Jeste tražili popust na osnovu prijateljstva? Svi traže popust, ali cena je takva kakva je i to je to. E sad, nakon svega ovoga, vidim da vi ulažete pare, a Viki će da uzima pare, s obzirom da vi ulažete u nekretnine, a ona ih prodaje, tako da izgleda pare idu kod Viki. Što se tiče Viki, moram da je pohvalim, zaista Viki je napravila jednu ozbiljnu firmu za prodaju stanova i firmu za opremanje stanova.
Tako da sam siguran da će Viki, pored toga što prodaje deo ovih nekretnina ovde kod mene, opremati i naše stanove, odnosno za decu, ali to što Viki radi, zaista radi fantastično i ja sam se iznenadio. Prvi mak sam pomislio pre par godina kad mi je rekla da je napravila ovu firmu, ajde Viki, molim te, šta ćeš sad ti tu vidio oko stanova, međutim, fantastično. Vidio sam neke projekte interijera koje je radila njena firma, to je nešto najlepše što sam vidio do sada. Sreću zbog novih nekretnina nisu krili ni vojaži Nući, koji su Popoviću i Viki potpuno poklonili svoje poverenje. Da, ba, ja sam već kupio ovde nekretninu, ja sam ovde uzeo, zapravo Nući ja. Ja sam kupio penthouse jedan i sad smo baš došli da vidimo, zanima nas neki lokal, da li možemo da kupimo, pa da investiramo u neki biznis, eto se, pored muzike, malo po malo. Ali mislim da je ovo jako dobro priča i mislim da je provereno i jako sam srećan što je konačno krenulo da se gradi, što je ta građevinska dozvola stigla i tako da to uliva dosta povjerenja u sve. Da li si tek danas Ne, Viki znam odavno, a Sašu sam čekao svoj. Čovjek koji je dosta onako pri zemlji, jako pametan i imam osjećaj kao da je to, kao da ga znam neko duže vrijeme. Tako mi je osjećaj.